Da, taj udarac. E onda nešto drugo. Jedan deo. E onda nešto drugo. Mi ću samo bubicu namesti, molim te. Udario dok je. Ne, ne, mi ću samo izvadi iz prsta. Generalno sam i ja očekivala da će da kaže da je prešla preko toga ko što je rekla da je obruko celu porodicu i sve. I ja sam očekivala. Nije bitno tvoje pitanje, pitanje da je ona rekla batine, sam zaboravila batine. Bitno je pitanje za šamar ovo. Ja pričam ono, ja poredim... A dobro, Ivane, i ti si isto zaboravio i vi ste imali te scene. Ja kažem, meni posle nje niko nije ništa uradio, tako da ne mogu da poredim i ovo je spremota. Što niko sad neće, nema veze, evo, neću ni da se ja nešto. Ne, svi nešto kao kalkulišu u odgovorima, da je obrnuta situacija, bilo katastrofa ovo što je. Katastrofa, sramota da je bude šta je izgovorila. I šta se više poziva na porodicu i onako je tri puta pogazila ono što je rekla porodica. I tlela se u noru i lagala. Sramota da si rekla i šalješ direktnu poruku Asminu da se kaješ na celu vezu sa ovim, jer si svih šest meseci slala tajne poruke Asminu. To što su ovde degenerici mi se prave da jesu, jedite Boga. Zdrav te bilo. Slažem se da ne može da se poredi, ali u ovoj situaciji te kako treba. Osim da je rekla ovako kao što je Mića rekao. A to ne smije ni da je padne na pamet u poređenju s onim što je ispričala o Asminu. Odla kaže, šta šuče je sve najgore u nama. I poredica, ti ću ti. Ona je jako ovdje mi mogli da komentarišemo i ove situacije. Ovo su pretpostavke njegove. Vama očigledno djeca nisu sveta. Asmin nije udario Noru, niti je Nori nešto napravio. Nego je udario mene. Nego je udario mene. Mogla sam, ali nisam, nije se to desio. A ovdje sam Beku izgubila. Ali mi Jasmin uradio još mnoge druge stvari. Poruča, tako da sram vas bilo da upoređujete djecu sa jednim udarcem. Kaži mi čo. Uvijek moje komentari ovako napravi ludnicu. Ja kažem, meni je to pismo ostalo nekako u sjećanju. Ja sam tada bio 1000% na strani Anele gdje je bio zaista žao žene, gdje je neko, kako ona kaže, urađeno to, njena majka to potvrdila. I to je što ste. Sad mi, sad, Djedić Koribi, on kaže da se odnosi to samo na tašam... Ne, to je, znači, ako je odnos, to i ovo, onda je ovo mnogo teža stvar. Ako odnos, cjelokupni odnos Asmire nije prema Janjušu, onda to totalno dvije različite stvari koje Janjušu uzda se porede. Znači, to je za nju bolno. Njoj je bolno, ona kaže, ja sam odnosila dete. Bilo tuništio kada me je ostavio. I kada je sve to napravio. Aneli, kada mi je izgovorio rečenice. On meni nije živio tu ni stalo dok smo bili u vezi. Sem što me nekoliko puta tada udario. I rekla sam, nismo imali kući svađe, nije mi dijete gledalo svađe, nikada. Udario me tri puta, rekla sam, prešla sam preko toga. Sada ja pričam o udarcu preko kojeg sam prešla, to je van svake pamet. Ne, za mene ovo ima. Naravno da ti je, ja hoću da kažem da ti je gore to što si očistila dete. Tako je, što me je čovjek izigrao, povrijedio, ponizio na televiziji. Naravno da mi je gore. Ovo se dešavalo u naša četiri zida. Jer smo oboje to željeli. Tako je, s tobom sam željela. A ovdje sam samo ja želio da se rodi, a ti nisi. S tobom sam planirala to. Pa i Jasmin je ponizio kad je pokazao polni organ na televiziji. Akićo, možda ih pustiš. Ja ne kažem ljudi, Asmin je najgori na svijetu za mene, ne postoji čovjek, ali poređuje dete koje si željela i to ne može da se poredi s drugim. Tako je. A ona nije žela, zato je to i uradila. I završena priča. Ali Janjuše, šta tebe čudi u odgovoru kada ona nije htjela da očisti tvoje i njeno dete? Ne, ona je htjela od prvog starta. On upravo da nije. To je njeno mišljenje, jer ja mogu da kažem svoje mišljenje. Ti misliš da je htjela? Ali mogu ja svoje mišljenje da kažem onako mi... Pa pitam te, daj, ja pitam. Ja kažem da i tako će biti do kraja, ona je htjela od početka. Laže, Ivana, laže, pričali smo tamo, planirali smo sve. Sve govori ka tome i... Od momenta kad si ti ovdje nju počeo da vređaš. Ne, ne, od onog momenta... Vređaš, da ne siliš na abor. Slažete da je mogla danas da sazna sutra da ode na kiretažu? Da. Pa molim lepo. Mogla i da sačeka da izađe i da to odradi i da bi prikupila poene da je to bilo poenta. Čekala je trenutak kao da je uvred. Ajde da čujemo njih. Kako da ne? Ti si primila injekciju da održiš trudnoću. Naravno. Primila sam injekciju, dobila terapiju, pila tablete svaki dan. Zašto bi ja to pila?
Da. Ovdje je samo situacija sljedeća. Ne treba sada, ispade sada da se Anela napada za svoju bol, bol jedno drugo strašno bol za nju kao ženu. Ma dobro, da, da ispada sada, da, sam se boli. E, bravo, e, sad to je kada meni treba da kaže, oba su za mene, to znam ništa, kapiraš. Da, ovo možda ima jačinu, već u ovo. Ali ovo je trenutna situacija. Ok, zato sam ja rekao, se pored vrijeme koje je bilo prije 4 godine i vrijeme sada. Tako je. Prošla te ta neka, kako se kaže. Ja isto, Maja isto kaže, mene je prošlo da mi gledam kako se najsvežija bol. Ona je najveća bol, naravno, normalna stvar, zapadanje što guna bol. Nego ona ne zna, njen je problem, njen je problem što ne zna da se izrazi od svaki puta. Znači, dobro, tvoja smo, bol je ona koja je najsvježija, najveća ta bol. Istina, ja i ljubav kad nekoga voliš. Ali ako se poredi odnos, sasmira celu kupa. Ja sam više volila Asmina. Te stvari su meni... Njega sam sad najviše volila. Kad sam Asmina zaboravila. Naravno. Asmin je za mene monstrum i ostaje monstrum. Jer mi najgore moguće stvari ostaje. Ovo ti se dešavalo ovdje i ti si Gajla Nadudova sa Janjušom. Istina. I planirala sve sa njim. A čovjek sad želi da obrne u svoju korist da ja ništa nisam željela, da ga nisam volila. Kaže da nije dovršio. Izvoli doza Janjuše, pa to tebi se i radi. Jer ja fino, normalno... Čekaj, treba da čuje. Treba mi da čuje. Kako sam odgovorila? Njen odnos generalno nije bio završen. E, Mićo, molite, treba mi da čuje. Ja ne mogu da prenosim, nisam poštar. Njen odnos nije generalno bivši bio ni završen u toku našeg odnosa. Da, to je govorio. Gdje sam neđe razumio i gdje sam neđe govorio. Uvijek sam to govorio. Opet ona neđe onako pokušava da meni nametne sve ove krivice, ali apsolutno... Ti pokušavaš meni da nametneš. Apsolutno sam ja taj koji je tebe prihvatio na svaki mogući način i bio iskren prema tebi. Ti nisi bila iskrena prema meni ni jednog trenutka. Pa ti sad namećeš na mene. A kako si bi iskren ako kažeš da njen odnos nije bio završen? Pa nije jasno. Kažem, ja sam bio iskren. Ja sam bio sa tvojom ženom. Ja kažem, bio sam iskren. Šta je sa tvojom ženom? Ja ne znam zašto. Šta je sa tvojom ženom? Od početka se znalo sa moj odnos. Nema, ovdje je jasno. Kad se Gačić vratio Ivana, saznao je za tužbu da me žena tužila. Nijednog trenutka nisam saznao. Ne, to nije istina. Da sam već bila trudna. Gačić je došao, ja sam to zaključila. Gačić je došao. Ne, ti si kad si bila trudna. Da me tužila, njega je to pojula. A ne mogu da završim do kraja, majke. Ja sjedim ispred njega, pa pitan ga šta ti on na klupici stoji, razmišlja. Je li on tad shvatio da je tašta i žena nisu za tebe, pa je promenio tužbu? Da, i tužbu. Znao je da će doći tužba. Ne, ovo nisu istine uopšte. Sjeo na klupicu, taj dan. Da li postoje klipovi toga dana? Sve ima, sve ima. Na klupici, ja ga pitam nešto. Mi kad se pravimo ludi, ja ga pitam nešto, on meni onako od koga dolazi na bazen. Digao se, nije me poljubio. To je sve, taj dan je Gačić, noć prije došao. Ej, ovo je stvarno teatralnost koju ja sam doživljavao. Ovo nije teatralnost, ovo je onako iz mene. A ne morate vi meni pričati da li je teatralnost. Ja nisam ti ušao sa Gačicama, to znači da ni njegov odnos nije bio završen. Sa mnom se svađao, ni Gačica, pa ja, Krunine Gačice i Ženine. Naravno. To se sve znalo od početka. Krunine i Ženine Gačice. Sve se to znalo od početka. Držao je Ženine gore, na onome, svađao. Znao se to od početka i onda se to... I jedva je poslije pristao da ih skloni. Da, Janjuša, ajde te, kad smo već kod tog donjeg veša, zašto si to unosio, da objasniš? Nema potrebe da objašnjava stvari koje sam ovdje objašnjavao prvi ne znam koliko mjeseci. Ali sada ima to drugu težinu jer te optužuju da nisi raščistio sa suprugom. Jedina težina, pa naravno da nisam raskrstio. Ja sam to ovdje pričao. Kada sam se zaljubio, raskrstio sam. To je tako bilo od početka. Realitije nema potrebe pričati za dalje. Hoćeš se ti potruditi da izgladiš situaciju? Sa kim bre? Sa suprugom. Kako izgladjavanje situacije sa suprugom? To je budalaština živa. Tu nema nikakve veze, niti priča to, niti želim da pričam o tome. Ja samo jedino što želim je da izađem i da uzmem svoje dijete i da odem daleko odavde. Kako bre, to nema niđe veze. Samo jedino što će mi, naravno, jebati mozak što su spominjali ovdje i pričali da sam u dogovoru sa njom. To će onako biti jako teško, zato što su ljudi govorili da sam u dogovoru. Pa rekao si da sve treba da nas tuži, nju treba da tuži, da potržavaš tužbe. Naravno i treba da vas tuži, za svi koji ste rekli da je dogovor, naravno da treba da vas tuži. Ali iskreno ti kažem, meni kad je umrla majka, nit me je sačekao bivši suprug, ovdje nisam kod bivšeg supruga spavala 5 dana. To ima neko drugi, ima veličinu. To ima, ne znam što da kažem. To imate vi, da li vas je neko sačekao ili nije. Ne kažem da nije bio tu, mene je bivša supruga sačekala. Ja ne znam što je ovim ljudima kad ja spomenem. I to si slagao. Ništa ja nisam slagao. Ivana, ja sam tog čovjeka voljela.
Yes. Voljela sam ga, Ivana, imam djete sa njim, povrijedio me. Ma to me i ja. Povrijedio me, svataš. Ma ne, pa da mi na pamet, da to nisu sad stvari bitne za ove. Povrijedio me na način. Ne. Ajde uđe ovdje, moj nužda donese moj gači. Najgore na kraju, daj. Nosio meni svakakve laži. Svašta je pričao za mene. A zašto se sada priča o Asmini? Nije mi jasno, ona plače zbog Asmina sada. Ona plače zbog Asmina, ljudi moji. Ja ovo ne mogu da verujem šta se dešava. Ljudi, pa ja sam ovdje tako izmagarčen. Gdje sam ja, gdje je tata? Ona plače zbog Asmina. Da, jesam, Đedović, jesam. I za mene i za njega nije pravila nikakvu tu razliku. Volila sam ga. Ja sam ovdje izjela stvari o njemu, rekla ko je, šta je, ovo, ljudi, kada me je ostavio, šta je ovo, ona plače zbog Asmina. Ovo mi je neverovatno, ljudi. Dobro, javno te izblamirao. Javno me izblamirao, najgore moguće stvari o meni iznijel. Bila sam tada povrijeđena, ja bilo mi je to sve katastrofalno. Ništa, ja njoj nisam uradio, žao mi, ali ništa. Hoćete da nametnete da sam uradio, ali nisam. Spominje se sad i Aljuš. Ništa ja nisam uradio. Ništa životna udar. Tako je. Ništa ja uradio pa je, nisam. Ne može ti bude normalno. Žao mi, ali ja ništa njoj nisam uradio. Asmina. Pičo, sad... ne plače ona zbog Asmina, za ma, godinu dana dva životna udarca i javna blava. Ja isto imam pet životnih udaraca za godinu dana. Prevarena, ostavljena, ponižena i ona i njeno dete. Tučena. Za godinu dana tučena, manje. Tučena, jedna na botu, drugi na botu, sostana dva puta. Ja ni ja žlori zbog Asmina plače. Logično mi je da sada Ivana ima. Njega sam boljela, sad u ovom momentu. Njega sam boljela, sad u ovom momentu. Boljela sam ga najviše. Zaboravila sam Asmina. Pičo, ona je u Janjušu, kog sam ja shvatila, vidjela neki spas. Spas, bravo. Od svega onoga, eto, bravo, nagrade za sve što bravo sam prošla i na kraju i krk. I šta je bilo na kraju, što je vidjela spas u meni? Šta je bilo na kraju? Pa i ti krknu na kraju. Šta? I ti krknu na kraju, udara ozbilje. Nikoga ja nisam ostavio nijednog trenutka. Vi ste planirali porodicu, ona je otišla na bord. Znao mi sve sam ja planirao sa njom, nažalost, vašu žalost, ja sam planirao, ja sam bio iskren prema njoj, ja nikoga ostavio nisam, niti sam ovo želeo da se desi. Zna, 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 ljudi, da se znate mi odlučno. Normalna stvar, ona je trebala, normalna stvar, i zato nema raske koji bol, ova su bola za najveća, ne mogu da se nju napada zato što je ovaj bol manji veći. Mi ću videla bi druge. Normalna stvar, ja govorim kako je bilo svima, ali ona ne umije da se brani, ne zna da se brani, ne zna, ne zna. Znači, Asmin je nju u studiju prije mjesec dana ponižio najstrašnije. Opet ponovo. Da li sam ja pokazala sad, emociju neku prema yes, u studiju? Yes. Yes. Na koji način? Na koji kako način? Zašto emociju? Za mene jes. Na koji način? E, zašto emociju? Za mene jes. Ma Janjuš, što se sada... Neko bi došao trezno, bi se ne bi mogao progovoriti Janjuš da ima memo. Janjuš pokušava da opravda sebe, no ne može... Janjuš, ne možete oprati Dunan, stava, tačka i kraja. Žao mi je, niste mi svi jasni, ali ja nisam kriv za ovaj odnos. To zapamti, ej, za ovaj odnos nisam kriv, samo sam na magarče. Ne možete Bog oprati kraja. Samo sam na magarče. Asmin odgovara za svoja nedjela, ti za svoja nedjela. Samo sam na magarče. Ni tebe sa tobom, ni ti njega sa njim. Ti odgovara za svoje stvari, ja on za svoje. Za svoje nisam, ja samo kažem kao muškarac, sram vas bilo. To je moj zavisnik. Mičeo, ti misliš da on hoće staviti do zadnje, da ona plače zbog Asmina? Normalno da prebacio, pa normalno. Ne, nego je sada pričala o njemu i... Naravno što je sad najbolji. Pa boli, Ajuš. Imala sam porodicu sa tim čovjekom, ono što sam uvijek željela. Tako javna sramota tebe ne bi bolala. Ostavio je, ostavio nju, ostavio dete, otišao su stanio. Naravno da je to jako ružno. Ja se slažem ako je to tako. Nemamo snimke za Asmina. Evo, pustite kompilaciju ponaša. Evo, jedno čekam da izađe. Zadnji mjesec dana. A puštaju svi trenutno. Pa da vidiš šta se radi. Kače svi trenutno. Pa da vidiš kakav je bio gospodin kralj. Evo, pustite kompilaciju ponaša njegovo svako ono što je govorio, pa da vidimo kako u pravu. Ako budu ono pravaću, kako koji izvinčimo se, izvinčimo se. Tako je lako govoriti. Ne može mi Ivana niko nabaciti da ja volim Asmina, da ja radim što radim. Dobro, ljudi te optužuju, ali imaju pravo da ti kažu što hoće. Čovjek je za mene završena priča. Ovo mi ima težinu jer sam ovog čovjeka volila. I šta se desilo na kraju? Sam zaboravila. Asmina. Kako ne kapiraš, guru ti namre njega da bi ta priča s nje bila. Kako ne kapiraš? Ona gurno sama priča o njemu. Asmina, ušaš ovdje, to si rekla, svi smo ja to suđu. Ja čoveka nisam spomenuo. Ti si spominjao Asmina svaki dan. On ga sudio. Jesi rekao ti sad spasio se onaj Alibaba. I to, a i u odnosu Ivana. Osudili smo. Kažem sada, Ivana, sada, kažem sada. A, da, da. A sada, kažem, pričao sam sada. Ovdje je većina zadrugara najstrašnije osudila Asmina
nepristojno ponašanje, osudili sve to, sve i sad odjedno se prevrće, ponovo se vraća. Ne, prevrća se na mene da sam ja nekoga ostavio trudno. Ja nisam ostavio. Samo se vi čepte ruše još, pa se svi smiješni puta pet. Nikoga ja nisam ovdje ostavio, ona je žela ovo da se desi i to je tako. Ovo se nikad ne kaže ženi s kojom je ostavio trudna i ko je bivši muž tuko, kako ona kaže, i sve što je dešao mu da je braniš, ti je sada trpaš, ona plaće zastavio za dželatom koji je prevario. Ostavio, kako ona kaže, imala tu čišljenje s njim u odnosima, nije priznao dijete, neće da prizna dijete, priznao dijete. Kako je onda gori od njega? Šta kaže, zašto? Ne govorimo o tome, pričamo... Piča se od udarca i od djetetu. Pričamo o tome. Ne, ja sam rekao moje mišljenje. Rekao sam da su ova bola, njeni bolovi, nju boli nas sigurno ne. Mene ne boli ništa. Niko ne osjeća, ne znam što ja osjećam. Najsježi bol, najsježi bol. Niko. A ja ovdje... Pa bre, da sad sam rekli, izvini, da je prostitutka, bre, ispratio bi, platio i dočekuju i odvezo kući, bre. Šta je on ovdje uradio? A išao je na kapiju za cigare. A nije išao da pita, jel mogu sobu da letim da ovdje? As mi rekao u studiju da je dijete Zikino. As mi rekao to. Pa onda njegovo, pa nije njegovo, pa rekao kao da je dijete vreća. Ja sam došao da govorim, šta ću za dijete? On se ovdje pere i jasno kodan. Što je tako ponašao? Čovjek je ponižavao u studiju najstrašnije. I onda Janjuš je bio naljutio zbog toga. Sjeća se Janjuš bio ljut. Kao ovo ono nije tako, jes ovako. Pa sjećamo se Anelino i Staninino suočavanje. Janjuš je gledao i govorio, vidi ovu. Da, govorio, izdominirao si. Vidi se da je iskrena. Kakva god da je, izdominirala je iskrenošću. Sad odjedno plaće za... Sve možemo da kažemo. A da zbog ovoga što je doživjela, da prebacio da plaće za Smirom. To je toliko kvarno. Dobro, da te... I kad je ja Stanija došla, ja sam imala tad emociju prema Janjušu. Dobro, da. Ja sam tad zavolila Janjuša. Jesam ja u jednom momentu pokazala prema Stani neko odvratno ponašanje. Mene je bilo briga. Ona je meni rekla, ja ću ga tebi vratiti. Ja sam rekla, meni ne treba on. On je završena priča. Sjeđu se gledalci dobro toga. Završena priča za mene. I ti si tu upravo pokazala da ti voliš Janjuša jer te Alibaba nije zanimao. On se nije mogao uporediti. Stanija je htjela ti ga vratiti. Si rekla ko ti ga tražio. Tako je. Nije se mogao uporediti. U ljubavi. Ja sam rekla da sam Janjuša više volio. I znaš šta ti zamjeram, Anneli? Zamjeram ti. Nemaš ti ovdje da kažeš batine se zaboravili. Batine su tako čoveka, a ne zaboravili. Okej, to se ne zaboravili. Niko ne zna šta je meni ovdje. I kako je meni u ovoj situaciji i u toj situaciji. Ja sad Ivana da pričam kako je meni, ja neću. Neću da pričam. Ja nosim to svoje i ovdje mene to boli. Ali ja sam da pričam, da spominjem šta je bilo, kako je bilo, pa da mi ovdje govore jao žrtve, jao. Neću im to pokazati. I tačka i kraja. Ajmo dalje, ljudi, idemo na sljedeći video klip i komentarišemo.